Moliti se ležeći. Pitanje pastiru. Najčešće se molim ležeći u krevetu. Da li je takva molitva ugodna Bogu? Razlog što se molim na ovaj način je to što se osjećam neugodno moleći se klečeći pored kreveta pre spavanja, na primjer, jer se moja majka boji da ja u veri ne odem predaleko i na neki način izgubim osjećaj za realnost. Ona nije neverujuća, ali nekako istovremeno smatra da je dovoljno da čovjek poštuje Božije zapovesti, a da je ostalo, kao što su crkva, molitve i slično, kao neko opterećenje. Osim toga, da budem potpuno iskrena, i samoj mi je nekako neobično da se molim klečeći dok se moja deca, muž i moja majka spremaju u postelju i brzmaju po kući. Da li je možda najbolje u situacijama kao što je moja, odvojiti vreme za molitvu kada niko nije u kući ili recimo u slučaju da su ukućeni prisutni, pokušati sa molitvom u kupatilu gdje ipak mogu da nađem nekoliko minuta mira. Molim vas, posavetujte me. Odgovor. Nezgodnu situaciju u kojoj se nalaziš, kako je ti nazivaš, možeš lako da prebrodiš, ali sve zavisi samo od tebe. Verovatno ne spavate svi u istoj sobi, tako da kad tvoja majka ode na spavanje, ti u tvojoj sobi možeš da se pomoliš pred ikonom. Iskren da budem, kupatilo služi za neke druge stvari, pa ti je moj savjet da sa svojim mužem nađeš zajednički jezik i u vašoj sobi sebi priuštiš zahvalnost Gospodu za dan koji je prošao i za dan koji će doći. Bitno je da brineš šta će Gospod kazati. Nemoj se previše brinuti šta će ljudi reći. Duhovni odgovor dao otac Dragan.